Bez svakog našeg, bilo to kraja, bilo I Tita, partiju I sve, ja sam žalio. I žalim I njega. Bio je dobar. Šta je Milošević radio, on je radio. Da li smo se mi slagali s time, to je veliko pitanje. Što se tiče Kosova, trebao je još žešće da odradi. A Hag, samo su Srbi satanizovani. Osuđujem to što ga nisu pustili da se leči u Rusiji I da bude podvrgnut jednom ozbiljnijem lekarskom konzilijumu koji je mogao da odluči o tome, a ne da se leči u Scheveningenu sa nekim lekarima koji nisu pružili adekvatnu pomoć.